Je to nas dola spola. Kolege iz Hrvatske, samo sekundu. Svala solidarizira. Ja sam i želim da se zahvalim i da se izrazim. Gružu rekao, a ja treba putim preko, ali ja ti zato ja sam 23 godine živio na ulici. Odlično, sve dobro je, dosta smo Domaća. Domaća. A, divlja, a, ovo je baš. Ovo je upravo da kažem, žalim vam, žalim što vas mnogo tamo napadaju, što vas